Ovako, Amerika je naterala evropske zemlje, veliku većinu evropskih zemalja, da napravi bilateralne sporazume i sama je napravila juče nekakav bilateralni sporazum sa Ukrajinom da se međusobno štite, pa će Ukrajina da brane Ameriku ako je Rusija napadne. Dakle, po tim bilateralnim sporazumima Rusija, kad bude gađala, nadam se da se neće to desiti, bilo koji od ovih zemalja, NATO nema obavezu da odgovori, jer to je bilateralni odnos, to se te dve zemlje svađaju. Dakle, NATO je izmaknut, Amerika je izmaknuta, Amerika baš ju briga za Evropu, uništiće i ekonomski, već je uništila delimično, sad je uništava ovim novim postupcima i sve novim i novim, jer Amerika ne može da ima konkurenciju. Nemačka je naterala da pošalje industriju što u Ameriku i u Kinu, nažalost Amerike, ali veliki deo u Ameriku. Dakle, ne treba jaka Evropa.